Dobrodošli na kanal Bakine Vaglice. Danas sam spremam pitu sa starim hlebom i sirom. Sigurno vam se desilo da vam ostane starog hleba. Nikad ne znate šta ćete sa njim. Uvek pomislite da ga bacite, ali zaista je greota. Ovoga puta pravimo sjajnu pitu sa starim hlebom. Ja sam pravila neki hleb pre neki dan i ostalo mi je onako pa pola vekne, tako da ću ga iskoristiti u ovoj piti. Za početak, 3 jaja da sipam u vanglicu. Samo ću blago da ih sa viljuškom razletim. Zatim ću dodati 400 grama sira, bilo kakvog sira. Možete da stavite fetu, beli sir, mladi, kakav god imate. I dodat ću jednu punu šolju jogurta. I to ću sad lepo sve da izmešam. Kada lepo sve to izmešate, dodat ćete jednu malu šoljicu ulja. Zatim, ja sam imala neku seckanu slaninicu. Ovo vam je bukvalno pita u koju možete da ubacite šta god želite. Otprilike što vam ostane u frižideru. Možete da ubacite šunku, kačkavalj, koprive, zelje, šta imate. Ja imam i šolju spanaća. Tako da ću lepo sa svim ovim sastojcima to da izmešam i na kraju dodajem stari hleb. Pošto mi je sir prilično blag, ipak ću sve ovo još malo da osolim da bi dobilo na ukusu. I sada lepo, lagano izmešate sa ovim hlebom. Pleh sam podmazala sa malo ulja, zato što mi je smesa već nauljena. I dodat ću sada ovu smesu u pleh. Redno sam uključila na 200 stepeni i ovo pečete nekih otprilike 20 minuta. Na kraju ja ću da dodam još malo semenki. Volim semenke suncokreta, a i vi možete da stavite malo susa, malana, šta imate. Ja sam ovoga puta izabrala suncokret. Pa idem da stavim u rednu. Pita je gotova, pogledajte kako dobro izgleda. Sad ćemo da isečemo jedno parče. Poslužit ću se ovom lopaticom za tortu da bi lakše izvukla. Pogledajte kako je sjajno. Pa probajte, verujem da će se i vama dopasti.